Mi imamo, dame i gospodo, u Srbiji veliki kapacitet među naučnicima, ali da bismo očekivali od njih više, mi moramo investirati u narednom periodu. U uslove koji njima obezbeđuju da rade u Srbiji, da se povežuju sa međunarodnim naučnim institucijama, da povezuju nauku i privredu i to po svetskim standardima. 4. marta je potpisan sporazum sa Evropskom investicionom bankom koji podrazumeva investiciju od 200 miliona evra u naučnu i tehnološku infrastrukturu. Mi verujemo da će u narednih 5 godina biti uloženo ukupno 400 miliona evra u ovo polje, u ovu oblast. Niko ko ne investira, pa čak nekad i to je potrebno zaduženje, ne može očekivati razvoj i bolji život. Samo oni koji preuzimaju rizik, ali obezbeđuju investicije u onim oblastima koje na precizan način obezbeđuju razvoj, povlače kvalitetne političke poteze koji su odgovorni prema budućnosti.